I evo nas u segmentu predstavanja dnevne štampe. Naš gost danas je svetli prethodnih mnogih od nas i veliki uzor Mića Orlović, doajen srpskog televizijskog posla, možemo da kažemo. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. I hvala vam što ste odvojili vreme za jutarnji program televizije B92. Kažemo doajen, pre svega i zbog toga što od ove godine evo imate, da kažem, i nagradu koja nosi vaše ime, a slično svim drugim velikim ličnostima kao sklop nagrade za životno delo. To je interesantan poduhvat. Ja sam bio iznenađen kad su objavili pre koliko, 2-3 mjeseca, ne mogu tačno se setim, Udruženje novinara Vojvodine i Društvo američko-srpskog prijateljstva. Vrlo zanimljiva jedna kombinacija, ali sa dobrom namerom, s tim što nisam baš siguran neka ta primedba odavde potekne, da je pametno bilo širiti na ona područja gde Srbi žive, ali jedno je tamo gde žive, a pitanje gledanosti je drugo. Ipak Srbija je Srbija, znate. Stanice te koje mi gledamo su ovde. Ali šta je znam, možda su u pravu, zašto ne iši. To je ona diskusija koja može da se naveže i na onu priču da li treba da gledamo Hrt i tako dalje, pošto ovde kablovska sad omogućava sve živo. Bilo je dosta toga i po štampi, današnja štampa bazira se u dobroj meri i na sinoćnjem po mnogima događaju dana, decenije, veka, finale svetskog prvenstva u futbolu, čitava histerija od pre, koja traje ovo mesec dana i više od toga. Jeste pratili? Pratio i umorio se. Za koga ste navijali? Moram da priznam da jesam navijao za Špance, ali u jednom trenutku sam navijao za Nemce. Znate, bili su vrlo efikasni, bili su sjajni. Onda su me malo razočarali, kao i sve, a i sami sebe. Tako da, čini mi se da dobro. Nekad se ne slažu, smatraju da Španci ne igraju više taj futbal. Ma oni igraju, Del Bosco nije mutav. Oni igraju, malo pimpleraju, malo ja tebi ti meni, dok te ne navuku i razviju formaciju njihovu. Pa onda napadi koji su ne baš tako česti, ali ubojiti. Tako da to nije naivna koncepcija. Ne igraju na statistiku, nego na rezultat. Tako je, to je proračno, to slažem se, ali dobro. A čitava priča, sad mnogi ljudi se žale da je to bilo između ostalo i kod nas ovde priča da će firme raditi skraćeno zbog onih dana kad su bili prenosi utakmica naše reprezentacije, pa po svetu koliki su gubici dnevno u poslovanju zbog toga što se ljudi bave futbalom, a ne svojim poslom. Koliko vam se čini da je pretvarana čitava priča oko svetskog prvenstva ili da je to baš to, da je to tih mesec dana festivala? Vi ste postavili dobro pitanje. Ja moram da kažem, Miloše, da se meni čini da smo malo ipak pretvarali. Jeste to najvažnija igra, pored svega onoga, jeste da ima gledalaca, ali ja mislim da milioni ljudi nisu radili onako, onim intenzitetom i onim namenama tokom ovog perioda, koliko je ovo trajalo, ja više ne mogu povedati. Mesec dana, 11. jun, 11. jun. Tako je, da on. Malo previše. I dođe do jednog, u određenim trenucima, dođe do jednog zasićenja. Ja to vidim po sebi kada gledam. Recimo, deo utakmice prvog poluvremena sam spavao. Nije bukvalno spavanje, to je ono odremanje. Nema te interesantne da vuče to do te mere atmosfere. Jel su vam smetale vuvuzele i na to su se mnogi žalili? Boga mi jesu. Ipak je to jedno opterećenje i za sluh i prosto nervira. Znate, čovjek želi da se posveti. Kad je već pored ekrana, sam sa svojih nekoliko prijatelja, onome što tamo dešava. Drugo je stadion, sam stadion. To je ipak nešto. Ali čak ni savremena tehnologija nije uspela da isfiltrira, iako i o tome bilo priča, da će da isfiltriraju taj zvuk i da će ostaviti. Da se vratimo na ovu našu svakodnevicu, evo i danas kod nas u vestima dana, komentar premijera Cvetkovića da ćemo u drugoj polovini godine osetiti poboljšanje. Imali smo i ove godine i praktično svake godine po neku priču, bilo da je u pitanju zdravlje, bilo da je u pitanju društvo i ekonomija, od straha zbog svinjskog, odnosno novog gripa i tako dalje. Evo sada priča o tome da smo... Nisam danas uzeo, zapravo uzeo sam novinar u Gepekusu, tako da imam nameru tek da čitam.
ne treba previše poklanjati pažnje nekim obećanjima. To smo već navikli. Ali isto tako ne treba bežati od istine da je mnogo toga učinjeno i da je ova vlada stvarno uradila sve što je bilo moguće ako uzmemo u obzir i tu krizu i našu specifičnu situaciju. Dakle, hoću da kažem, zaista treba biti pomiriteljan u toj proceni. Ali da će tako brzo doći, nisam sigurno, nisam toliki optimista, ja jesam. A koliko smo generalno i kao narodi da kažem, izveštavanju o svim tim zbivanjima skloni da omalovažavamo? Sad tu prvo rekli, dakle, nije ta vlada toliko loše, treba da budemo ipak malo umereni. Pa ja mislim da je to opšta zabava u narodu. Time sam sve rekao. U svem domen možda bude ovaj, onaj, estradni, recimo, televizijski, politika, evo, fudbal, evo. Možemo da kažemo da je tu ona stara i dalje vredi, da je Srbija u stvari zemlja koliko, 8 miliona fudbalskih selektora, 8 miliona hirurga, 8 miliona pretvijeka. To ja sam češće govorio, kažem, hiljadar kada bude okrug. Hiljadu čudi, hiljadu ljudi, takvi smo. To je u mentalitetu našem. Mi smo mešavina, treba imati na umu na ovom balkanskom poluostrvu svega i svačega. Prešlo je tu preko nas mnogo toga od Kelta preko istočnih, zapadnih, Gota, ne znam koga već, sve, krstaša. Sve se to izmešalo i zato smo mi napravili jedan, kako bi ja rekao, komplot svega toga i tako i živimo i dan danje. Imamo baš, evo, vikend za nama, deo te mešavine i to onaj lošiji deo obeležavanja godišnjica u Srebrenici i Bratuncu, polemike oko toga da li predsjednik Tadić treba da bude tamo, ne treba. S jedne strane, naravno, komentari iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, da li je zvanični predsjednik Srbije dobrodošao ili ne. Ja tu ne bi uopšte pravio nikakvu zadršku. Ubeđen sam da je Boris Tadić morao da bude tamo i ne samo što je morao u opšte atmosferi svih tih naših odnosa na Balkanskom poluostru, ovoj nesreći u kojoj smo upali, nego i zbog toga što je kod njega to duboko u svesti. Kad to bude ušlo svima nama u glavu, shvatit ćemo da to jednostavno jeste tako. A oni koji osuđuju, pravda vam kaže, meni nije jasno zašto osuđuju. Ja pretpostavljam da se uvijek ide na ono, a koliko naših, a koliko njihovih. To je katastrofa. Toga nema. Jedan ili... Sporava upravo u priči o suočavanju sa realnošću, u priči o pomirenju. Pomenuto je da treba da budemo jedni drugima dobri susedi, dobre komšije. Ne možemo, pa to je jedan isti prostor. U geografskom smislu ili ekonomsko-geografskom smislu, to je suviše mali prostor. I ako još tu ga razbucamo kao što smo skloni razbucavanju, ne jednom nego više puta tokom i prošlog i ovog veka, onda je jasno da suživota nema. Neke knedle se moraju progutati, ali je važno da shvatimo kolika je to velika nesreća. Bila, ne ponovila se. Krajnje je vreme, ja mislim da ne treba čak o tome mnogo više ni pričati. Suviše je potrtano i mislim da je Boris Tadić radio sve što je bilo potrebno i u pravom trenutku. Ovo je baš, to je njegova druga posta pre svega, jel? S tim što on sad nije govorio dobro i pametno, drugi su govorili, ali on se družio s tim narodom. Video je na licu mesta kako to izgleda. Slažem se, nadam se da će i one to učiniti obratno. Da malo dođe do nekog izjednačenja patnji svih ljudi na ovom prostoru. Kažete, nije govorio ove godine, ali govorio je premijer Turske, Erdogan, je on dolazi danas. Ja mislim da danas dolazi, tako? Da. I upravo se sada, možemo kažemo, nedeljama unazad priča i zbog Sandžaka i zbog odnosa sa Bosnom o toj nekoj važnoj ulozi Turske. Ako su planirani, a verovatno da jesu, pa neka budu. Pitanje je samo kako ćemo se mi postaviti, do koje mere dozvoliti da to ima samo njihove, a ne naše poteze za dobrobit, dakle, svih zajedno. Ovaj čovjek, Erdogan, je očigledno spreman na to, pa on je to i prošli put kada je dolazio rekao, ali znate kako, kod nas se okrene, preko noći se okrene. I naravno, pritisci struje naše, čine svoje, malo pokolebaju i poteze vlade i
političkog rukovodstva, ali ja se nadam da u ovom slučaju to čak ne bi smelo ni da se dotiče. Kad pominjete kolebanje, prisjetio sam se jedne stare, vrlo popularne pesme iz također popularne emisije, pa me samo zanima da li i dalje i vi i vaše kolege stojite iza toga. Govorili ste, imamo savjet za roditelje, ne dajte decu u voditelje. To je dobra pesma koju je Vojkan Borizajović napravio i reč i sve zajedno dao. Dosetio se u jednom trenutku, pri ruci smo mu bili svi. I Ljuba Jelčić, i Orve Mrakar, ja i naravno naša draga Helga. Čak za iznenađenje dobro smo to i otpevali. Ajde, za mene i nije, ja sam tako malo bavio time. I Helga pogotovo. Oliver Mrakar, ja mi se iznenadio najviše. Ona svira klarinet i tako dalje, violinu, ona je muzička obrazovana. Ali ova dvojica, oni su kukali da to ne rade jer, kažem, u životu nismo zapevali. Dobro je to napravljeno, a kad govorimo, dakle, o smislu te rečenice, ne dajte decu u voditelje, ima i toga zašto treba to primjeti. To nije lak posao, a meni se čini da naši dragi mladi, ja tebe već ne računam, mlade, ako sve nekako da kaže. Ne, ali u ovom slučaju to je pozitivno. Da, to se i zapadim. Mnogo ih ima, to je hiperprodukcija kadrova i svi misle da je to jedan lagan posao. To je jako težak posao. Nije u pitanju samo poznavanje jezika, gramatike, a nažalost i tu se zapliću i to debelo. Za mene, recimo, samo da ubacim rečenicu, je neshvatljivo da neslaganje u rodu, broju, padežu, ne znate, već u 5-6. godini, a ne u 20 godini. To je strašno. Je li vama nekad zasmetao posao, ili ste se ikad zapitali da li je trebalo nešto drugo i nekud drugde, profesionalno? Pa ne, čovjek mora da osjeti, nadam se da je i kod vas, kod tebe, izvini da pređem na ti, jer ne, mlađi jesi, to je tačno, a kolege, da osjeti šta mu ide od ruke, zašto je predodređen. Svako od nas ima toga. A ako imate više takvih detalja koje možete da udenete u jedan paket, onda ste napravili posao takozvanog voditelja opšteg tipa. Ovo zbog čega je ova nagrada, sada vežem to, i zamišljena. Jer to je, znači ovako, mogu s vama da računam i kao reportera, mogu kao spikera, mogu kao voditelja ovih ili onih programa, to je dragoceno. A 90% mislite da to mogu i tu greše i, nažalost, malo vas ima i kad su muškarci. Evo, ja Kajšeka pored vas cenim, teško da bi našao još nekoga. Od žena malo se izgubila menjajući stanice Nevestićka, koja odlično radi i novinarski posao i odličan spiker, vodila dnevnik božanstveno, vodila i u pravom smislu voditeljski razne emisije, kako se beše ono zvalo, piramida ili tako dalje. Na prste jedne ruke mogu malte ne da izdružim, sve ostalo nije to. Davat ćemo sve od sebe da se to poboljšava i da ono što valja ostane. Hvala vam što ste poranili ovoga jutra mnogo na vašem vremenu. Idemo mi baš ovoga jutra, dakle 12. jun, kako je izgledao i kako izgleda kada pogledamo u kalendar.